U svetu se danas obeležava Međunarodni dan dece obolele od raka. Naša sugrađanka, majka borac i heroj ovog priloga je Sanja Marjanović. Priča njenoj devojčici ima srećan kraj. Jelena je sada u svemu slična sa vršnjacima. Međutim, strepnje, neprospavane noći i višegodišnje ležanje u bolnici njena majka nikada neće zaboraviti. Borba i bol i mnogo poteškoća. Meni je čerka bolovala od leukemije. Lečili smo se od 2010. do 2012. Tako da sada se vodi kao izlečena. Recimo, kad se dete razbolelo, niko od doktora, niko vam ne može reći ishod lečenja. Tako da bilo kakva topla reč ili nešto znači. Nacionalno udruženje roditelja dece obolele od raka NURDOR tradicionalno je organizovalo skupove u više od 30 gradova širom Srbije sa ciljem da se pruži podrška svakom detetu koji se bori sa karcinomom i njihovim roditeljima. I u Novom Sadu, tačno u 1 sat, zagrlilo se na 100 ljudi u znak podrške. 5, i dalje se grlimo, 4, 3, 2, 1... Jedno dete dnevno oboli u Srbiji, znači oko 300-350 dece godišnje i jedno dete nedeljno premine od raka. Tako da je to neka statistika, ali tačan broj i sve ono praćenje deteta ćemo imati samo kada budemo uradili taj softver, odnosno Nacionalni kancer registar. Mi već zadnjih godinu i po dana, kako smo završili bolnicu u Nišu, mi smo se preorientisali na novi projekat, a to je Nova roditeljska kuća u Beogradu, koja će biti kapaciteta preko 20 soba i koja će trajno rešiti problem smeštaja dece obolele od raka. Veliki projekat, zahtevan, sa dosta novca. Mi smo više od polovinu sredstava već prikupili i na jedan korak smo, mali korak do rešenja. Mislim da ćemo za 2 nedelje čak imati saopštenje. Krčka se uveliko ovih dana intenzivno taj plac koji je na dobrom putu da nam odgovara, jer mnogo smo placeva gledali, skupi su, ili ne odgovara površina, ili su jako daleko od bolnice, ali trenutno smo zaista na pola koraka i nadomak rešenja. Podsetimo, NURDOR je tokom 2019. godine uspeo da pokrene aplikaciju Pruži korak, u kojoj je učestvovalo više od 560.000 ljudi i preko 60 donatora, a uz pomoć kojih je obezbeđeno pola miliona evra za novu roditeljsku kuću u Beogradu. Tokom 16 godina rada udruženja NURDOR uložena su značajna sredstva u opremanje hemato-onkoloških odeljenja u celoj Srbiji, kao i u modernu medicinsku opremu.